Meni je pre svega drago što snimamo ovaj podcast. Moj program ide više u svetu zabave, ne ide toliko svet da pričam o medicini ili o zdravstvu, ali ljudi po meni jesu bitni. Sad, pogotovo kad upoznam ja neverovatne ljude koji rade neke neobične projekte koji pokušavaju da pomažu druge ljude i to je nešto što stvarno se divim. I ovde je moj cilj, već smo pričali oko toga, ovde je moj cilj samo da vas podržim kroz ovu platformu, da bi proširili glas koji vi imate kao, ne samo organizacija, nego kao program koji sad pravite, a to se zove Vežbamo zdravo. Vežbajmo zdravo. I stvar kod vas je da vi imate izazove koje su stvarni, koji su kompleksni i zahtevaju veliku odgovornost. To nema šta, to mi je jasno. Ja imam u porodici, imam prijatelje, upoznao sam i ljude koji imaju invaliditet ili imaju multiplu sklerozu ili imaju cerebralnu paralizu i pričam 3 jezika pa ponekad zmenjam. Oni se suočavaju nešto što je sa sramotom, izolacijom. I to je nešto što ja vidim svaki dan. Znači, to je nešto što je kao tabu tema koji se ne priča, naravno, više se priča na društvenim mrežama, na internetu, ali ne priča se dan na dan sa osobom, zato što je, ponavljam, sramota. I svako tih osoba kad izađe, nije tretirana uobičajeno, kao što koji nemamo taj problem. I ti ljudi su, kao i svi vi, znači, imate iste snovi, imaju talente, imaju potencijal, oni su isto učili, imaju sve, samo što su, da kažem, izolovani od kulture. Na to, ja mislim da ljudi nije da ne žele da pomažu, nego ne znaju kako da pomažu, tako da imaju pogrešnu perspektivu kroz to, a ponekad ciničnu, da kažem, i sve u svemu vi ovde dajete jednu novu, efikasnu i naravno osvežavajući predlog ili rešenje ili alternativno rešenje za ove ljudi koje traže ili su na vašem mestu. Ja samo da krećem malo korak po korak, a to je, želim da više razumem, dobro, ti si već drugi put ovde na mom programu, podcast, ja to stvarno nisam verovao da će se ovo desiti, ali super. Vi imate jedno udruženje i želim pre da pričamo o udruženju, da pričamo ko ste vi, možemo krećemo od tebe, Ceco, ko si, čime se baviš i kako si stigla u ovo udruženje. Pa posle možemo da idemo sa tobom, Dejanom, da pričate. I posle toga hoću da znam, da kapiram kako ste se vi svi upoznali i o čemu se radi ovaj program. Ajde jedno po jedno. Znači, Ceco, zato što sad smo više nas, prvi put radim 4 osobe, uvek je bilo 1 ili 2, to je to. Tako da, Ceco, predstavite se da vas ljudi znaju. Pa ja sam Svetlana Janković-Beljanski, imam 56 godina, rođena sam u Valjevu, najveći deo svog života sam i provela uglavnom u Valjevu, studirala sam u Kragujevcu, suprug mi je iz Novog Sada, tako da sam vezana i za Novi Sad. U Beogradu sam radila neke 3 godine na početku svoje karijere i to je nešto što je globalno. Udata sam, imam ćerkicu Mariju koja ima 21 godinu, nije ni ćerkica nego je devojka, da kažem. U principu u udruženju prvo sam radila u svom matičnom udruženju za cerebralnu paralizu, pošto od rođenja imam cerebralnu paralizu i tu sam radila od 1998. godine do 2019. Kad sam otišla u invalidsku penziju, ono što
je za mene karakteristično da sam uvek na neki način bila vezana i orijentisana ka sportu, ka nekoj, da kažem, nešto između fizikalne terapije i nekih sportskih aktivnosti. Uvek sam voljela da idem u teretanu od svoje 15. godine, znači voljela sam da vozim biciklu, biciklu sam baš onako vozila dugo, negde do negde možda moje 34. 5. godine. A tamo, mislim, posle porođaja sam prestala u stvari, zato što sam pala, imala sam neku bolju povredu na kičmi, onda sam se bojala da vozim. Tako, sad je ponekada i vrlo retko vozim biciklu. Odatle i moja orijentacija i motivacija da ovo neko bavljenje ovim, da kažem, nekom fizikalnom wellness, fitness, da kažem, i sportskom terapijom namenjenom osobama sa invaliditetom, a i svim ostalim građanima, jer smatram da je to nešto što je mnogo važno za funkcionisanje celokupnog sistema svakog čoveka. Da, i ono što me stvarno iznenađuje kod vas je, vi ste rekli 56, ili tako? Imate 56 godina. Da. Vi sa cerebralnom paralizom, vi ste završili fakultet, vi ste studirali ekonomiju? Da, ekonomiju. Ekonomiju. Plus administraciju, je li tako? Bavite se sa administracijom ili? Ja sam završila zdravstvenog računovođu, to neko zvanje, ali nisam, to što se tiče administracije u udruženju, to sam naučila jednostavno radeći u udruženju, jer nažalost kod nas u Srbiji udruženja osoba sa invaliditetom funkcionišu tako što sekretar ili predsjednik udruženja radi bukvalno sve poslove u udruženju, počev od najnekih banalnijih poslova, od održavanja prostora u kome ćete boraviti, do predstavljanja udruženja, zastupanja udruženja, pisanja projekata, sve to pada na jedno lice. I onda je tu, ja sam bila ekonomista, da je bilo logično da ćete baviti tim računovodstvenim poslovima u udruženju, nego plaćati neko treće lice da to radi. I jednostavno imala sam uvek na neki način tu neku motivaciju da naučim da pisam projekte, da se bavim tim nekim pitanjima pisanja projekata, ali to me jednostavno i sam opstanak, da bi udruženje opstalo, bilo je neophodno da se krene tim putem. I onda sam išla na različite obuke, nekad je ti konkursa bila nekako transparentnija mogućnost da se dobije na tim konkursima, tako da je udruženje za cerebralnu paralizu za vreme mog rada dostiglo neki vrlo visok nivo što se tiče svog ugleda, funkcionisanja i svega toga. Da, ono što me stvarno iznenađuje je, dobro, vi imate vrlo interesantan život, zato što mnogi ljudi, po meni, koliko ja znam u društvu, je kad neko kaže imam cerebralnu paralizu, kao i to je to gotovo, ne možeš da ideš dalje. I to nije tačno, zato što vi ste primer za neko ko je stvarno uspeo mnoge stvari i upravo ono što me jako interesuje, znajući da ste svašta odradili, da ste bili fizički aktivna, da ste završili i ekonomiju, da radite i administraciju. Kako ste na to sve završili u ovo udruženje? Šta vas je motivisalo da uđete u ovo udruženje? Samo da zapamtim ime, kako se zove kompletno ime udruženja? Udruženje multipla skleroze Kolubarskog okruga. Kolubarskog okruga, zato što multipla skleroza to se nalazi u celoj Srbiji, koliko ja znam, samo što Kolubarski okrug to se naravno... Pokriva taj rejon, da kažem.
Ja sam silom prilika otišla u tu invalidsku penziju. Jednostavno su takve okolnosti u tom trenutku bile da sam ja prelomila i otišla u invalidsku penziju. Inače, to ne znači da sam ja želela da prestanem da se bavim aktivizmom u tom momentu, ali je tako jednostavno su takve okolnosti bile i onda jednostavno na neki način me sama njihova potreba da imaju neko lice kao što sam ja i njihov poziv da se angažujem u njihovom udruženju, za mene je to bilo neki podsticaj da se i dalje aktiviram, jer čovek koji vodi neaktivan život, koji se povute u kuću, onda samo svakim danom se više tone. A ja to nisam želela sebi da dozvolim, jer mislim da sam studirala, radila sve to što sam radila u životu, ako treba da se vutem i zarodim i budem uvod domaćin. Da mogu da budem i bez svega toga, tako da to mislim, uklopile su se neke njihova potreba i želja da saradnjam sa mojom nekom potrebom i željom da budem i dalje aktivna. A inače mi smo međusobno sarađivali od samog postanka od udruženja multiple skleroze, jer udruženje multiple skleroze je nastalo u okviru funkcionisanja savjetovališta Živeti uspravno, gde sam ja bila član tog tima u tom savjetovalištu i tada su u Valjevu počela samo udruženja Guvik i Šljepić i moje udruženje za cerebralnu paralizu. A multiple sklerozi se tad još uvek nije baš nešto pretjerano mnogo ni znalo. Bilo je nekako u nekim začecima osnivanja tih nekih organizacija i mi smo počeli prvo sa prikupljanjem podataka o obolelima na području grada Valjeva i onda kad smo videli da taj broj raste, onda smo pokrenuli inicijativu da se udruženje osnuje i bili smo im podrška da se oni osnuju i tako da sam ja bukvalno upućena u postojanje i rad udruženja multiple skleroze od njegovog postanka bukvalno. Da, znači, jel bi mogao da kažem da ste vi kao suosnivač ili da kažem za Kolubarski okrug? Nisam te razumela. Da li ste suosnivač za Kolubarski okrug? Jel bi moglo to da se kaže ili? Ja sam bila samo u upravnom odboru, u tom prvom upravnom odboru smo bili mi koji smo pomogli. Ili pioniri, ajde da kažem pioniri, da. Ali to, sad suosnivač, ne znam kako bukvalno. Dobro, znači vi ste na to, kroz njih, vi ste upoznali udruženje i udruženje je nastalo posle u Valjevu. Dobro. I ovde sad za Dejana. Dejane, koja je tvoja situacija, zato što, koliko sam ja razumem, to je multipla skleroza i na to kako si došao ti za udruženje, kako ste se vi upoznali? To jest, da se predstaviš i na to sve. Da. Ništa, evo ja sam Dejan Drajić, imam 51 godinu, rođen sam u Valjevu, oženjen sam, imam 2 djece, ćerka mi je, sad da kažem, studira na Pravnom fakultetu, 4. godina, sin, 4. godina srednje škole ovdje u Valjevu. Ono što da kažem, što bio sam profesionalno vojno lice, razboleo sam se sa 28 godina, mi je postavljena dijagnoza multiple skleroze i po autizmu sam penzionisan, znači jednostavno sam postao nesposoban za profesionalnu vojnu službu i sad sam postao sa 28 godina, otišao sam u invalidsku penziju. Zadnja služba mi je bila u Čačku, došli smo tu u Valjevu režima da bi bio bliže porodice, pošto mi je otac 2001. godine iznenada preminuo, a meni je dijagnoza postavljena 2002. godine,
Tako da sam tu došao u Valjevo i za udruženje sam čuo možda 2003. 2004. godine, ono što ću reći, udruženje multipla skleroza osnovano 2001. godine. 2. juna 2001. godine zvanično je udruženje osnovano. A ja sam, kažem ti, kad sam došao u Valjevo, čuo sam za to udruženje preko svoje sestre, pošto je i sestra rođena moja isto ima multiplu sklerozu. I 2005. godine sam se učlanio u udruženje, ali nisam toliko bio aktivan iz nekih svojih porodičnih razloga. Deca su, da kažem, bila mala, supruga je radila, nismo imali pomoć, da kažem, ni od koga, znači bukvalno sami smo decu odgajali. I, kažem, vremenom već kad deca skača i porasla i onda sam se malo tu više uključio, a zvanično sam od 2016. 17. na mjestu predsjednika udruženja multiple skleroze. Tako da, a što se tiče Cece, Cecu znam odavno i sarađivali smo dok je ona vodila klub sa kvalitetom u Valju, dok je jedno vreme bila i pomoćnik gradonačelnika za socijalna pitanja. I ona što je sama rekla, silno prilike kad je otišla u invalidsku penziju i kad je prestala da radi u klubu. Imali smo tu neke zajedničke, neke tribine gdje smo se viđali, ja sam je pozvao da dođe u udruženje, znači jednostavno ako je znači nešto, mislim jednostavno, a normalno što ona je rekla i njeno to znanje u svakom slučaju i nama znači, tako da to je neko, bilo neko naše, to je neki godinu i po dana koliko ima kako je Ceca, da kažem, kod nas u udruženju kao pridružen član, znači iz razloga pošto ona ima dijagnozu cerebralne paralize, a udruženje multiple skleroze po našem statutu, znači možda da imamo i druge osobe, ali kao pridružene članove. Znači, sa drugom dijagnozom. Drugom dijagnozom. I sad kako vi ste u to udruženje, sad zamislite da sam ja osoba koja sluša ovaj razgovor i kao, ok, o čemu se radi to udruženje, koji je cilj, koji je opis organizacije? Za osobu koja je, na primjer, ima možda cerebralnu paralizu ili multiplu sklerozu i kaže, ok, ja nisam nikad bio u jedno udruženje, ne znam šta je, ne znam ni kako je to iskustvo, šta bi mogli vi da objasnite? Ajde krećemo od tebe, zato što sad sam stao. A ja ću krenuti ovako možda od kraja, znači konkretno, nažalost, sve više i više mladi ljudi obolevaju multiple skleroze, čak ima slučajeva i pedijatrijskih uzrasta, što je, da kažem, baš onako kako se izrazi, da kažem nešto grubo, da kažem pogubno, ali a da se vratimo konkretno za naše udruženje, dosta mladi ljudi, konkretno lekar, kad dođu kod lekara, kad lekar postavi dijagnozu za multiplu sklerozu, on preporuči te neke terapije, oni su jednostavno u tom trenutku, znači neko je čuo za tu dijagnozu, neko nije, neko je i čuo pa izišao na Google, pogledao tamo da je to degenerativno neurološko oboljenje koje vremenom dovodi do invalidnosti, dovodi u kolica, u postelju i tako te stvari i onda možda zamislite šta se kod čoveka koji se nije ostvario ni porodično ni profesionalno, u tom trenutku šta u njegovoj glavi može da se stvori neka koncepcija. I onda konkretno mi imamo dobru saradnju tu i sa neurologijom, Valjevskom bolnicom, odeljenjem neurologije, koje jednostavno sve te, da kažem, novo obolele upute na naše udruženje. Sad, neko dođe, neko ne dođe, dosta, nažalost, i kriju tu bolest. I, mislim, ne znam iz kog razloga, ali njihovo je pravo. I onda kad dođu tu ljudi, što te da kažem, znači jednostavno su pogubljeni, da kažem, kad uđu, vidite na njihovom licu zabrinutost, onda sam vidio značaj ovog udruženja. Prvenstveno na prvom mjestu da tim ljudima kaže da se sa tom dijagnozom živi. Normalno, znači u zadnje 2-3 godine i kod nas ovdje, da kažem, stupili te savremene terapije koje mogu da održavaju, da kažem, pacijenta u nekom normalnom osobu, da kažem, normalnom stanju, može da funkcioniše, da radi, čak i ima u zadnje vrijeme dozvoljeno čak i da mogu da se ostvare i kao roditelji, da kažem, što ranije nije moglo. Znači, naravno, ako su bila nekim terapijama, nisu mogli da se ostvaruju kao roditelji. Tako da jednostavno, po meni smatram da je to taj neki prvi, te neke prve informacije kada ljudima damo, pa da kažem konkretno, da se ne pozdravi na mene, mislim, bolujem koliko već godina, znači na nogama sam, znači ne kažem, mada mi imamo i stvarno teških slučajeva, baš Jelena i bila svedok što sprovodila sada ovu programsku aktivnost, znači obilazak naših teško pokretnih i nepokretnih članova, gdje ona radi kao fizioterapeut,
ali opet kažem, poenta je tim mladim ljudima reći da se s ovim živi, da ništa nije strašno i onda imamo tu, ajde sad da kažem, imamo te neke tribine, psihosocijalne radionice i druge neke aktivnosti. Evo danas ste bili svedok, znači ove današnje aktivnosti u prirodi. Da. Vidjeli ste i sami koliko je to njima znači da provedu vreme i mislim, eto, čisto da kažem sad u prvom nekom nešto ukrao, sad i Ceca možda dodana, ne bi ja samo pričao. Ne, iskreno, to iskustvo koje sam danas video, mislim, to što vi radite, sad ćemo da diramo sa tobom, zato što to ima veze naravno sa tobom, ti si ovde terapeut, fizioterapeut, ali ono što ste vi sad pokrenuli, mislim, ajde ovako, srednji vek, tada grip je bio veliki problem, svi su umirali i to niko nije znao. Nije znao ni kako da leči, svi su krenuli da povezuju sa nekim bogovima, nekom religijom, ti imaš lošu sreću, imaš grip, sigurno ćeš ti sutra umreti. To je tako, ili za neki dan. Nisu znali rešenje, nisu imali ni znanje, nisu bili dovoljno edukovani i ljudi su prihvatili kao to je to. Sad imamo znanje, imamo sad lekove, to je već univerzalna stvar, kad imaš grip, znaš kako ćeš ovo da tretiraš, uzimaš lekove, piješ čaj, džumbir, itd., limun, med, šta god. E sad, koncept hoću da poredim sa multiplom sklerozom ili druge bolesti koje imamo. Problem je što ne radi se grip ili multipla skleroza, radi se o konceptu kako gledamo stvari. Znači, nemamo dovoljno znanja, sve se širi ova bolest, pogotovo mladi, ne pričaju o tome, oni se stide i na to žive pod nekom depresijom, izolacijom, anksioznost, nisu prihvaćeni i još gore, ovo, ajde da kažem, multipla skleroza, to sad učim i malo mi je, mislim, malo sam i čak i zabrinut za samog sebe, ali radi se o tome da ta multipla skleroza može da se krije, to je kao osoba sa 1000 ovih faca, ne? Ovo bolest sa 1000 lica. Lica, jeste. I ono što me jako iznenađuje je ti možda imaš veliki stres i gde kažeš ne, to je zbog posla, ili da kažeš ja sam umoran, ili vid ti je, kao opusti se vid, pa ne, to je od stresa, od posla, i kao ne, možda nije to od stresa ni od posla, nije možda od onoga šta ti misliš, nego najverovatnije to zato što imaš multiplu sklerozu i nemaš pojma. I mnogi žive sa multiplom sklerozom, a problem je što ne znaju. I ja hoću da kažem da problem je edukacija, da nemamo dovoljno svesnosti, da nemamo, i vi kroz ovo udruženje hoćete da pozovete te ljude kao, niste sami, imate ovde podršku, mi ćemo da vas otprilike vodimo kroz ovaj život i da ne treba da živite kroz stid, nego kroz znanje. Trenutno znam da ove stvari ne mogu da se leše, zato što to su neurološke, ali mogu da se tretiraju i tretiranje može. Znači, u životu bol, to će uvek postojati, ali mučenje je samo odluka. I vi date alternativu da ne bi se ljudi mučili, kao bez veze se mučiš. Možeš, brate, kroz nas da nađeš neko rešenje. Sad, ulaze ovaj program koji se zove samo vežba, hoću da kažem treniramo zdravo, ali ne vežbamo zdravo. Kako se razlikuje, to jest o čemu se radi vaš program i kako se razlikuje od tradicionalne terapije? Samo da to razumem. Priča ja? Pa ti si fizioterapeut. Dobro. Pa mislim, moj deo je jedan deo tog programa koji je vezan za obuku u vežbi i uopšte tu, da kažem, lokomotornu psihofizičku aktivnost koju smo odrađivali u prirodi. Razlika između tradicionalne klasične kineziterapije je da smo uveli, pored tih osnovnih programa stabilizacije, jačanje mišićne snage, povećavanje obima pokreta, ubacili smo program vežbi disanja koje su malo specifične. Znači, one trenutno sad u medicini, u rehabilitaciji su počela da se koriste u poslednjih 5 do 7 godina najviše.
i to je jedan program vežbi gde koristimo dijafragmu kao okidač za disanje da bi povećali veću količinu, znači da bi uneli veću količinu kiseonika, a ujedno to je isto, kroz iste te vežbe radimo na aktiviranju, odnosno ja bih rekla senzibilizaciji nervusa vagusa, koji... Šta je vagus? Možda neki nemaju... To je jedan nerv koji se... Dobro, ajde da kažem, nervni sistem je kompleksan. Dobro. Sad, taj nervus vagus je povezan sa inervacijom jednog dela glave, želuca, pa utiče na digestivni trakt, pa utiče uopšte na te procese disanja. Jednostavno, on je mnogo puta nadražen većom tenzijom vrata, znači kada mišići vrata su pod tenzijom, on može da bude pritisnut. Kad je pritisnut, onda može da isprovocira bolove u glavi, onu muku, povraćanje, a kada radimo na njemu, on spada u deo tog parasimpatično-simpatičnog nervnog sistema koji mi direktno fizički, odnosno mentalno preko centralnog nervnog sistema ne možemo da ga kontrolišemo, nego je on pod kontrolom, da kažem, kontrolom koja se nalazi u kičmenoj moždini, pa samim tim moramo da ga stimulišemo na neki drugi način. A kako se stimuliše? Stimuliše se upravo tim vežbama disanja i kada se on, da kažem, senzibiliše, odnosno opusti, onda mi možemo da delujemo na efekat kompletnog opuštanja tela i to je isto, da kažem, jedan mali okidač u ovom slučaju neophodan, jer kod multipne skleroze, a to je isto, da kažem, malo karakteristika i cerebralne paralize, da se javljaju, znači, poremećaji, odnosno reakcije na mišićnom sistemu gde dolazi do spazma. Spazam je kontraktura mišićna i vrlo često taj spazam, pošto je patološki, ne može tek tako lako da se opusti. Tako da moramo da koristimo neke druge okidače. Postoje različite tehnike u kineziterapiji sa istezanjem tela mišića gde malo te spazme smanjimo, a duboko disanje, pogotovo ovo dijafragmalno disanje koje se aktivira zajedno sa tim nervusom vagusom, nam pomaže da opustimo neke spazme u našem telu. To je prosto nekako vezan okidač i iz tog razloga malo, da kažem, razlika u tim vežbama je bila ta da prvo opustimo osobe malo dublje nego što je to uobičajeno, sa druge strane da što više unosimo kiseonika, a sa treće strane da stvarno napravimo jedan program gde ćemo moći da opustimo tu prisutnu anksioznost koja je prosto prisutna kod svih osoba koje su u ovakvom stanju, zbog stalnog rada. Pogotovo sada, mislim, samo ovo da kažem, mislim da je bitno sa tehnologijom koju imamo. Da, naravno. Bombardovanje informacijom, da li kroz vesti, da li kroz, to jest televizije, telefon, internet preko kompjutera i tako dalje, znači to isto Jeste, ali na primjer ovde je isto specifično, to sam ja u radu sad u kućnim terapijama još više imala priliku da analiziram, da počeo si u stvari da pričaš o toj temi, a to je da, na primjer, kad takva osoba gde je vidna već neka deformacija u pokretu, kada izađe na ulicu, susreće se možda sa nekim situacijama poput toga, ljudi što ti kažeš žele da pomognu, a ne znaju kako, i onda se dešava, na primjer, ti hoćeš da odeš u park, da ideš da se opustiš, a onda ti priđe jedno 5 ljudi sa 5 narodnih recepta, ili te gledaju sa žaljenjem, ili sa druge strane
ti možda nešto dobacuju zato što ti mnogo sporo prelaziš, na primjer, ulicu. I to su neke stvari koje činjenica podižu da jednostavno nisi u miru. Prema tome, mislim da taj deo što smo ubacili kroz neko disanje, kroz neko učenje opuštanja je dobro došao svakom, pored onih drugih vežbi koje pripadaju, da kažem, oblasti kineziterapije. Da, znači kroz ove vežbe, ako sam dobro razumeo, gde se fokusira da kiseonik prolazi kroz ceo imunološki sistem, to je kroz ceo sistem, pomaže da nervni sistem se izbalansira koliko fizički, toliko mentalno i toliko emocionalno. Znači to je sve ide u harmonizaciju, to je znači ide uzajamno. Jeste. Ok. Koje sad... Koji su trenutni rezultati koji ste imali kroz ovaj program? Mislim, vaše lično iskustvo, kako vam se čini da su ljudi reagovali na ove, da kažem, na ovaj program, na novi tretman koji dajete, ali pre svega hoću vaše mišljenje. Ajde, Ceco, mislim, šta ste primetili kroz ovaj program? Kako su ljudi odreagovali? Je li bilo malo da su bili skeptični na početku? Pa, bilo je kod nekih ljudi onako malo redevitanosti, ali u principu sama ta orijentacija ka boravku u prirodi je mnogo doprinela. Jer većina njih ima problem da uopšte izađe iz kuće. Znači, vaše vežbe radite na prirodi? Samo da pitam, da razjasnim to. Da. Aha, okej, to nisam... To isto je vrlo značajan faktor, bravo. Okej. Znači, vi ne idete samo na vežbe, radite na senzoralne... Znači, ne radite samo vežbe, nego radite senzoralno. Ako sam dobro razumeo, gde se nalazite, šta čujete, šta gledate, važi. Miris, isto aromaterapija, važi. Znači, vi ste na polju, vi radite te vežbe u prirodi. Ok. I kako ljudi odreaguju na to sve? Ali u ovom programu je bilo, ovaj program je specifično bio orijentisan ka izlasku i vežbanju u prirodi. Znači, to je njegova specifična osobenost i primetili smo da kod ljudi je ta naša orijentacija bila neki glavni okidač. Jer većina njih ima u Valjevu funkcioniše usluga fizioterapeuta koji pruža Caritas i neki od ovih korisnika imaju jednom nedeljno, mada to nedovoljno, imaju tu uslugu u kućnim uslovima, idu većina njih kad je u pitanju članovi sa multiple sklerozom, oni imaju pravo na jednom godišnje da koriste banjsko lečenje i onda oni najčešće idu u banje, ali to je opet terapijski vid zatvorenom bolničkog tipa, smještaja u ustanovu i tako dalje. Onda pored toga kad imaju mogućnost da idu u centar za rehabilitaciju da vežbaju, a sve su to u ustanovama, u nekim određenim uslovima i tako dalje. Mali broj njih ima mogućnost da plati to fizikalnu terapiju privatno, tako da ovakav vid kombinovanja fizikalne terapije sa svim ovim segmentima vežbanja koji idu u nju, kroz klasičnu fizikalnu terapiju koju je Jelena pomenula, i plus toga u prirodi daje neki odlučujući segment i to utiče na njihovo povećanje zainteresovanosti ka tome. Najveći stepen zadovoljstva, bar oni u komentarima koje su oni izradili nakon završetka projekta, je upravo u tome
u toj orijentaciji ka boravku u prirodi. Sa druge strane, ono što smo mi kao neki tim koji se bavi i posmatra njihovu funkcionalnost i pokretljivost, disanje na samom početku projekta i na kraju projekta, mi vidimo neke rezultate u svemu tome. Većina njih je uspela da napravi baš neki, makar i minimalni pokret da nijansu bolji nego što je bio na početku. Što se tiče vežbi disanja, mali broj nas je znao uopće da te vežbe postoje i da... To mislim da nije niko znao. Da. I da su one nama bitne. Da. Jer nama kad nam dolazi fizioterapeuti, to on obično kreće sa klasičnom fizikalnom terapijom medicinskog tipa, više. To su uglavnom vežbe fokusirane na snagu, tako da ovih vežbi disanja nema u tom programu. Da se tome doda i ovaj segment meditacijskih vežbi, nekog opuštanja, relaksa i tako dalje, uz element boravka na čistom vazduhu, u današnjim uslovima kada je aerozagađenje u gradovima sve prisutnije, to isto tako mnogo znači za te. Mi primećujemo da svi oni na kraju već su naučili da koriste te vežbe disanja kući i sami, polazeći od sebe. Meni je ta vežbica disanja mi je nekako lako da je primenim svaki dan. Ove sve vežbe snage mi iziskuju da osposobim krevet, da nađem prostor gde ću da vežbam, da montiram spravu na koji ću da vežbam, a ove za disanje, kad god osjetim neku potrebu i sjedim, padne mi na pamet, uradim 2-3 vežbice i nastavim dalje. Tako da meni one mnogo znači. Da, to sam stvarno primetio da ljudi, svi znamo da dišemo, ali nismo naučili kako da dišemo. Znači, hoću da kažem da disanje uopšte znati kako da dobro unosiš kiseonik na pluća da bi posle tvoji mišići proradili, ne samo mišići nego i mozak i ceo nervni sistem je vrlo, vrlo bitno. Iz vašeg iskustva, mislim, šta ste vi primetili, Dejane, kako su ljudi uopšte reagovali? Pa znaš, Ceca je dosta toga rekla, ali kažem, kad se vidi po završetku tih vežbi radionica zadovoljstvo i osmeh na licu tih prisutnih, da vam sve to govori koliko je to njima značilo. A kažem, išli smo idejom tom nekom, vežbajmo zdravo i grad Valjevo ima dosta, da kažem, lepih prirodnih, da kažem, mesta tu van grada i spomenut ću neku Gradac, gde smo imali 2 ili 3 radionice, sad nisam siguran. Znači, malo je, ovaj projekat je bio uhvatio neko vreme nezgodno, gde su bile enormno velike vrućine. I onda smo tu malo morali da radimo ujutru ranije ili popodne kasnije da izbjegnemo te neke, da kažem, velike, visoke temperature. Tako da, jednostavno, sama poenta izvesti ljude iz kuće, iz svakodnevnice, to je neki uspeh. Znači, iz neke njihove svakodnevnice, znači, i da iziđu, da kažem, s jedne strane da se socijalizuju, to je velika stvar. Znači, to je na prvom mjestu je to. A sve ovo, na primjer, što je rekla Ceca i Jelana, znači, ovo što su naučili kroz ove vežbe, to je već posebna priča. Znači, stvarno, i evo i danas je Jelena prokomentarisala, znači danas smo isto u prirodi, da je dosta videla napredak kod ljudi, što je vrlo bitno, znači da su stvarno to prihvatili. Tačno da je bilo iz početka tu, da kažem, malo i znači kad je Jelena krenula sa vežbom disanja i tako neki, znaš, oni svi su očekivali, fizioterapeut vežbe neke, veže snage, te stvari, ali vremenom su vidjeli da je to stvarno da kažem nešto što im nedostaje, a s druge strane, reći samo na kažem, posvećenost same Jelene dok je vodila te, da kažem, radionice, i s druge strane i oni su to prihvatili, da kažem, ozbiljnost na ozbiljan način da to primene
na sebe, da kažem. Ok, koji su na to sve, znači, postoji izazovi i koje su reakcije, da kažem, pričamo sa Srbijom u ovom kontekstu. Mi se nalazimo u Valjevu, mi pričamo sa Srbijom. Koje strane, koji izazovi vi imate u ovom društvu što se tiče ove, da kažem, neurološke bolesti ili poteškoće? Mislim, da li osjećate da ljudi imaju nedostatak obrazovanja ili empatije? Pa, mislim, generalno, mislim samo na udruženje multiple skleroze. Ali ne u udruženju, nego kao van, na svaki dan. Naprimer, ja ću vam reći, pre neki dan sam nešto doživeo, ja sam radio i išao sam ja ulicom. Jedna žena, nema to veze sa, da kažem, multiple sklerozom, ali je žena šetala stepenicama i odjednom je stala i spustila se iz sela na te stepenice. Ja kažem, dobro, okej. I ona mene pogleda i samo ovako gleda opušteno i gleda i kaže mi, može da mi pomogneš? Ja stanem, ostavim sve što radim, znači odreagujem, idem do nje, kažem šta vam treba i ona meni govori, ne osjećam se dobro, molim te zovi taksija, moram da idem do bolnice, prvu pomoć. I ja kažem, dobro, važi. I ja dok zovem taksi, ona meni objašnja, ja sam sad popila lekove za srce mi ide na 150, najverovatnije mi nije još odreagovalo lek. Ono što sam ja bio iznenađen, u tom momentu dok sam ja pomagao ženi, ja nisam znao na kojoj ulici se nalazim ni koji broj. Ljudi su prolazili i ja sam pitao ljudi oko mene, izvini, koja je ulica, koji je broj. Ljudi su vidjeli što se dešava. Žena nije dobro, krenula je odjednom da plače, u tom momentu dok sam ja pitao, krenula da plače i kaže, izvini, ne znam što. Ja kao, sve u redu. I u tom momentu kad tražim ja pomoć, niko od tih ljudi je odreagovao. Samo moje pitanje je bilo jednostavno. Koja je ulica i koji broj? Ništa više. Ništa dugo niste tražili, jasno. Niko je nije odreagovao. Oni su mi ignorisali. Video sam da nisu znali šta da rade, da su bili uplašeni, bilo je malo empatije i naravno, kako ne znaju šta rade, naprave glupe odluke, to je ignoriši kao da se ništa nije desilo. Ja sam rekao, dobro, šta god, uzimam Google Maps, nađem rešenje, žena se smirila, rekla mi hvala ti sine. Ja sam rekao, gospođo, sve u redu, zamislite da ja nisam bio. Ona pogleda me ozbiljno i kao, wow, upravo si je, kažem, bolje je nego ništa da se ne dešava. Na kraju došao je taksista, došla je neka njena prijateljica i reši se situacija. I sad, to je samo situacija sa osobom koja je imala problem sa srcem. Sa vama, ja sam vidio ljude koji idu kolicima, moraju da prođe ulicu, svi prolaze kolima, niko ništa ne zaustavlja. I kao, braje, kako ne vidiš osobu sa kolicima, ajde samo zaustavi se, šta ti je samo 2-3 sekunde, nije to tebi teško, njima je teško, tebi nije teško. Ideš kolima, oni ne. Tako da, ja sam samo htio da pitam kroz vaše iskustvo, da li, mislim, kakav je, mislim, verujem da to je veliki težak osjećaj, a ti kao terapeut, ti kako si zajedno sa njima, i plus imaš tvoje pacijente, ajde da kažem, koje su te emocije koje vi preživljavate? Ja mislim da ono što se kreira među ljudima, i to je nešto što je mene privuklo ovom udruženju, da između njih se gradi proces tolerancije i pomaganja da bi se izguralo napred, znači što se tiče udruženja, i to me u par navrata oduševilo, i gradi se ujedno jedna vrsta skromnosti, ali mudre skromnosti, u smislu znam šta imam, znam da ne mogu brže ili kako neko s polja hoće, snaći ću se na ovaj način i onda postoji uzajamno pomaganje. To je nešto što sam ovako sa strane pogledala. A što se tiče okoline, vraćam se na temu
opet tog neznanja kako da se pomogne. Da. S druge strane, ne znam kako da pomognem, pa se pomeram, izdvajam se, samo se okrenem i ne vidim da to postoji, opet ignorisanje. I sa treće strane, toliko me ne interesuje da čak šta više nemam poštovanja, pa još i besnim na tu osobu. Znači i takvih scena ekstremnih, nažalost, ima. I mislim da definitivno nam je potrebna edukacija ne samo odraslih, nego da se to krene od dece, da bi društvo počelo na sve ovo da gleda, po meni, mislim da nije problem mnogo puta u ljudima koji imaju ovakvu situaciju, nego je problem kako društvo gleda na tu situaciju. Jer društvo na to već gleda, znači, pa onda idu neke emocije, a u stvari, ako mi iz detinjstva to doživljavamo kao nešto sasvim normalno i da znamo da i tako može da se živi, da postoji, onda bi generalna reakcija, znači, izgradili bi od dece osjećaj odgovornosti kad neko ide sporije ili u kolicima, stani i pomozi. Znači, to je opet stvar nekog građenja kulture, ponašanja. Nažalost, mislim, ja vidim i neke druge, da kažem, stvari gde u kulturi bi trebali da menjamo, a kamoli u ovakvim slučajevima koji, iskreno rečeno, nekad se rade stvarno o životu osobe. Jer ako neko prelazi ulicu usporeno, a neko ne zna da u gradu treba da se ide sa nekom kilometražom koja ne treba da prelazi 30 km po satu, a vozi se jako brzo. Da, baš brzo. Znači, to su neke situacije gde praviš observaciju da činjenica nam fali generalne edukacije u ovoj oblasti da bi shvatili šta ta osoba preživljava u svakodnevnom ophođenju ili završavanju svakodnevnih aktivnosti. Sad, ja moram da se vratim na temu malo vežbi, ja se izvinjavam, jer sam ja nekako profesionalno analizirala opseg, moram da se vratim na temu vežbica i rezultata. Ono što sam ja primetila kod svih osoba, da su mnogo sigurnije u radu vežbi. Znači, to je velika stvar. S druge strane, mnoge osobe žele da probaju bukvalno sve i ono što me oduševilo, imamo nekoliko članova koje dolaze u kolicima i oni su se dizali iz kolica. Da li sam u pravu? I trudili se da ako ništa drugo, makar naprave neki mali pokret da ponove ono što radimo. Za mene je to ogroman uspeh. Da, kako da ne. Rekli su motivaciju. Jeste. Što je bitno da... Postojala su lica koja u početku su samo gledale vežbe. Pa su se uključile i dan danas prate i rade. I postojale su osobe koje neke pokrete u početku nisu mogli da rade. Prosto nisu bili u mogućnosti, nisu imali snage, nisu imali pokretljivosti, niti su znali da to nauče, jer smo pričali malo detaljnije šta znači hod, šta znači sedenje, ustajanje i sad pojedine osobe već to savlađuju bez problema. Znači, naravno, to je malo modifikovano, moramo da uđemo u analizu ovog stanja koje postoji, ali je to veliki uspeh i da ne pričam o zadovoljstvu i psihofizičkom efektu izlaska, druženja, muzike i svih ostalih senzacija koje se pretvaraju u jedno stanje zadovoljstva i sreće. Što mislim da je jako bitno. Izvini što sam malo se vratila, ali mislim da je bilo bitno da se napomene i želim samo još da se vratim na vežbe disanja. Znači, te vežbe disanja ne bave se samo kiseonikom. To je jedna od velikih faktora. A druga stvar koja je jako bitna,
A ko zna malo o kineziologiji, znaće da u predelu karlice, položaj karlice je jako bitan za hod i uopšte za uspravan stav. Ovaj tip vežbi nam pomaže jačanju stabilizacije karlice, odnosno ispravljanju karlice u korektan položaj i sve ove osobe imaju znači isto dodatne bolove u kičmi, tako da ove vežbe ujedno pomažu vraćanju na neki način kičme u jedan pravilniji položaj, pa je i to jedan plus koji dobijamo svim ovim vežbama. I ima još jedan faktor, dok to da još nismo došli, ali nadam se da ćemo doći, da se ujedno radi na unutrašnjim organima, jer mi je jasno da sve ove osobe u ovoj oblasti pate isto upravo od problema u urinarnom traktu i da je jako bitno jačanje sfinktera, pa je ovaj tip vežbi isto utiče i na to, jer vraća bukvalno sve organe malo u svoj pravi položaj i ja se nadam da ćemo doći i do tog dela programa, istih tih vežbi, jer to je isto jedan od faktora koji se prosto meša sa ovom bolešću i vrlo treba obratiti pažnju, jer kroz, da kažem, urinarni trakt, kroz urin, mi izbacujemo sve bakterije iz našeg organizma, pa ako to funkcioniše bolje, onda će i naše zdravlje u neku ruku funkcionisati bolje. Znači, to su sve neki faktori koji onako, što kažu, lelujaju oko svega ovoga i mislim da je i to neka priprema za dalju priču koja se u stvari mnogo više videla sad kroz, da kažem, rad sa pacijentima koji su nepokretni, jel? Moje pitanje je koji su sad trenutni vaši, mislim sad ste vi zajedno radite u ovom programu, mislim vi sad, to je vaša kolaboracija, koji su trenutni vaši izazovi kroz ovaj program? Koji je sad, na primjer, radite kroz ovi vaši pacijenti ili ljudi koji su članove organizacije i koji je sad vaš kao cilj, koji je sad sljedeći korak? Znate šta, izazova je puno, a cilj je jedan. Znači, mi smo ušli u ovaj projekat, ja i Ceca, kažem zajedno, krajnji cilj nam je da prvenstveno dobijemo prostor, nadam se koji zaslužujemo, ipak neko udruženje koje 25 godina postoji, znači, i ja kažem, opet se pozvati na ovaj projekat koji je trajao 6 meseci i koji je, da kažem, vrlo uspešno završen. Ono što čisto reći, znači mi smo sve ove naše aktivnosti preko naših društvenih mreža, da kažem, pustili u etar. Mi smo toliko imali pozitivnih interakcija, znači poruka, podrške i krajnji cilj je, znači konkretno ovdje na lokalnoj samoupravi i gradu Valjevu smo predali jedan, da kažem, zahtev, molbu da ovu aktivnost koju smo proradili, da nađu mogućnost, da nađu prostor i da to pređe u neko stalno finansiranje. Mislim, to bi bilo nešto idealno. Normalno nećemo stati na tome, znači imamo tu neka obećanja da bi taj prostor trebalo dobijemo, a onda tek kreće borba, znači oko opremanja tog prostora, kroz projekte, kroz donacije, osiguranje, obezbeđenje novčanih sredstava da se plati fizioterapeut koji bi radio tu, to je neki naš cilj. I normalno, znači, da što više ljudi dolazi tu da vežba, da radi, pored osoba s invaliditetom, znači tu bi mogli dolaziti ljudi, znači i zdravi osobe, da se nađe termin i stare osobe, znači čisto da kažem, da provedu neko normalno zdravo vreme u tom objektu. S tim što bi, znači, se držali dalje, znači taj objekt nam služi, znači kad je loše vreme, znači jesen, zima, proleće, a opet u lepom nekom vremenu opet bi to držale te, da kažem, vežbice u gradskim tim, da kažem, prigradskim i u prirodi, da kažem, eto, možda ako Ceca što ima, ali to nam je jedini cilj za sad. I normalno, da su naši članovi da što manje ima oboleli, a i ovi koji su
što da kažem, nažalost imaju tu dijagnozu da sprovode ove vežbice koje su naučili i da ostanu nam živi i zdravi. Sad ja bi se tu nadovezala, Ceco, izvini, da bi malo ga oformila to. Znači, kada kaže Dejan prostor, ja bih htjela da kažem, to bi bio jedan projekat wellnessa. Da, baš tako je. Baš To sam propustio, da. za ljude koji imaju, da kažem, fizičkih poteškoća ili starije osobe. Apsolutno, da. I da se napravi bukvalno jedan splet aktivnosti. Znači, ne samo aktivnosti vežbi, nego da se uvedu i neke druge teme wellnessa u sve to i da to bude jedan šarolik program koji će se baviti na jedan lep način sa njima, jer ta senzacija, jedan wellness u odnosu, na primjer, na jedan rehabilitativni centar se ipak razlikuje. Malo je topliji, ispunjen je muzikom, lepim bojama generalno, to je neko moje iskustvo vezano za spa biznis. Onda su tu neki lepi ambijenti, lepe boje, onda svi ti tretmani koji se rade su povezani sa nekim produktima koji imaju opet neke senzacije, arome, kreme ovog tipa, onog tipa, pa je to kroz neku onako neobičnu tehniku primenjeno, koja ima cilj opet, da kažem, rehabilitaciju, ali je nekako upakovano u jedan mnogo lepši ambijent i sam taj ambijent koji na neki način pravi jednu atmosferu. Znate, kad odemo na odmor, pa nam prija da se nađemo u nekom hotelu koji tako ima neku priču, prosto imamo jedan novi show u našem životu i prija nam malo da izađemo iz one svakodnevnice i taj neki ambijent wellnessa koji je, da kažem, nakićen, ali nakićen je u stvari da stimuliše kod osobe efekat neke nove programacije, da sve ono što ima u svom životu može da izgleda na neki drugi način, da može malo da pogleda na to svoje stanje sa drugim očima i da iz toga izvuče mnogo više iz sebe. Znači, sam taj program wellnessa, mislim da nije samo ta klasična rehabilitacija, nego obuđenje ponovo te ličnosti, da bi ta ličnost ponovo dala sav svoj kapacitet i krenula da živi punim životom i da pronađe neku drugu ljubav i da se tu, ako ništa drugo, izbaci onu svakodnevnicu i ja mislim da isto to jako bitna stvar. Jeste, kako da ne. Moje pitanje... Da. Pa mislim da dugoročno posmatrano nama je izazovorno donekle cilj da postavimo neku, to bi ja rekla, inovativnu uslugu, da će to biti usluga koja će biti naplativa ili će biti usluga u sistemu socijalne zaštite, nebitno je, ali bitno je da ta usluga obuhvati u sebi sve ovo o čemu je Jelena govorila i da to bude neki novi, savremeni pristup sagledavanju potreba i osoba sa invaliditetom, ali i svih građana koji su, nažalost, mislim, ne nažalost, nego realno suočeni sa svim tim čitnim potrebama. Jedan čovek, svaki čovek je suočen sa izazovom da može jednog dana da dobije povredu, bilo prelom najobičniji koji ga stavlja u šitne potrebe u kojima se mi nalazimo. Možda neki kraći period nego što mi to moramo, ali u svakom slučaju se suočava sa šitnim izazovima. Znači, u tom kontekstu da jednostavno svi polako počnemo da se gledamo jednako. Da jednostavno osobe sa invaliditetom ne budu neki tamo građani kojima je, ne znam, šta nešto specijalno potrebno za njih. Ne. Mislim da sam wellness je
potreban svim ljudima. Da, Slažem se, da. Osobama sa invaliditetom, odnosno osobama koje su u stanju invaliditeta, bilo trenutno, bilo trajno, njima je to potrebno da bude modifikovano na neki možda specifični pristup, možda uz neki veći nivo podrške u tom programu, ali realno je da je potreba, zabrano sam potreba svima nama. Ono što bih ja htjela da kažem, nadovezujući se na onu priču pre ovoga što smo pričali, pre cilja, mislim da obuka u sistemu obrazovanja, možda čak i u predškolskom sistemu, kod rad sa decom na prihvatanju različitosti, različitih ljudi, različitih njihovih potreba, različitih njihovih izgleda, funkcionalnosti, svega, da bi to doprinelo nekom možda boljem sistemu u kome bi društvo drugačije gledalo na osobe sa invaliditetom. Postoje ipak elementi, što kažeš, možda čuveški, ali postoje cijele ove priče. Ja sam danas ovde u ovim prostorima neposredno pred ovo snimanje srela dečka koji je zapamtio neku radionicu u 4. školi na temu tolerancije na različitost, gde sam ja bila pre možda 10 godina. Znači, on je tad momak, prilazi mene i memorisao me i priča kako sam ja, znači ipak među nama postoji ti ljudi koji ipak nisu baš fleksibilni, ne zainteresovani totalno da podršku, ali treba i mi da malo pokažemo senzibiliteta i malo više neke međusobne tolerancije. Da. Moje pitanje je, jel to utiče, mislim, jasno da utiče na lični život, da li to utiče isto na profesionalni život? Ljude koji imaju, na primer, neki invaliditet, ajde da kažem. U smislu da ja imam sad cerebralnu paralizu ili multiplu sklerozu, u momentu kada imam neki poslovni intervju, kako to, jel to ima neki uticaj ili... Pa ajde, da kažem ja sad... Zato što ja sam upoznao mnogo ljude koji imaju taj strah. Imaju strah, anksioznost i kreću tako da se znoje kao je da li će uopšte biti prihvaćen, da li ne, da li zbog pogleda, da li, znaš, to je taj deo edukacije gde sam ja vidio da postoji, ali negde da, negde ne, ali moje pitanje je kao da li se to uopšte tako dešava, da li je to normalan osjećaj? Pa ajde, konkretno, da kažem, vezano za multiplu sklerozu. Znači, evo, ajde da kažem koja je razlika između cerebralne i multiple skleroze. Cerebralna paraliza, znači, to je, znači, bukvalno invaliditet od rođenja, da kažemo. A multipla skleroza, znači, ljudi obolevaju većinom između 20. i 40. godine. Znači, ono što sam rekao, znači, kad je to je period kad čovjek ostvari porodično, profesionalno, i šta se tu dešava? Znači, dešava se ako su već, da kažem, zaposleni i kad dođe do tog problema, pitanje je taj poslodavac koliko će da gleda na to, na njihove te izostanke s posla, probleme koje imaju i onda su oni jednostavno prinuđeni na neki način i kriju od čega boluju, navodni primjer. Baš zbog toga razloga. Mi stvarno imali smo tu raznih negativnih slučajeva, gdje su ljudi otpuštani, kad su čuli da boluje od nečega, nažalost, evo, konkretno multiple skleroze, mi imamo jedan tu isto, ajde kažem, članak koji je bukvalno skoro krio da ima dijagnozu, baš zbog toga da ne bi saznali i da ga ne bi otpustili. Mislim, ili bi ga prebali s nego drugo mesto, kako stali, išla bi, za kraj bi bio da bi, znači, jednostavno, ili bi otišao u invalidsku penziju, ili bi, hoću da kažem konkretno, znači, ili, na primjer, osobe koje nisu zaposlene, kad dobiju dijagnozu,
tek onda je njima najveći problem. Znači nisu u sistemu, znači konkretno nisu znači, ne mogu da se zaposle, ne mogu da ostvare invalidsku penziju, nemaju jednog staža, druga neka primanja, tuđa nega i pomoć ako nisu do tog, da kažem, došli do tog, znači oni su bukvalno na nekoj margini, znači, da kažem, konkretno. Ima tu opcija da se na Nacionalnu službu za zapošljavanje prijave kao osobe sa invaliditetom, ali i to je isto mač sa dve oštrice. Znamo, znači, da kod nas svaka firma koja ima 20 zaposlenih mora da ima jednu osobu sa invaliditetom. I sve što je broj povećava, na 40, 50 ide druga, je tako se osoba sa invaliditetom? Pa na svaki 25 osoba preko 50 zaposlenih, firma koja ima preko 50 zaposlenih, ona mora da zaposli na svaki 25 po jednu i onda to tako ide. To su konkretno neki, znači jednostavno ako on to ne radi, on plaća tamo neke, da kažem, penale državi na kontu toga i dosta njih svesno plaća novac nego da zaposlilo se kaznene poene kao penale, da kažem. Jer on polazi od toga da je ta osoba nepokretna, mislim, mada on ima neke olakšice od države kad zaposle se s invaliditetom. Konkretno osobe sa multiplom sklerozom, znači ima, da kažem, dosta ljudi koji su obrazovani, znači završili fakultete, ali jednostavno nisu ne sad, ili kod nje se ne vidi, da kažem, ta nevidljiva invalidnost. I tu je isto veliki problem kod njih, znači kako će biti prihvaćeni i kako će moći da odrade sve te obaveze koji se od njih očekuju. Znači, sama ta multipla skleroza, znači, ne mora neko da kažem da se vidi ispoljava izgledom, hodom i nekim stvarima, znači može konkretno da ima problem sa pamćenjem, sa intelektualnim nekim, da kažem, problemom i da kažem, to je neki, da kažem, problem koji može da bude, da kažem, koji se uočava, da kažem, konkretno kod... Ono što je dobro, ono što sad primećujem i vrlo je interesantno, ja mislim da to je sad veliko rešenje, to je što tehnologija ide sve brže i brže, imamo sad veći stepen da zavisimo od tehnologije, na primjer posao, da više ne treba da dokažeš da ideš ti do posla, da radiš tamo 8 sati, nego možeš da radiš preko kompjutera. Tako da isto mislim da to je veliko rešenje za takve ljude, zato što na kraju krajeva ja verujem da u budućnosti, ja stvarno verujem u budućnosti, da na neki način, sad ću da ulazim u tehnologiju, da veštačka inteligencija, ja sam imao program sa osobom koja je pričala o veštačkoj inteligenciji i baš smo dirali jednu temu da sad se pravi neka sprava, ne znam da ste čuli Neuralink. Nisam. Ok, jeste čuli za osobu Elon Musk? Elon Musk, on je bio jedan od suosnivača Tesla ili ajde kažem napred Teslu i svašta je on odradio i jedan projekat je Neuralink. Neuralink je jedan čip koji se uključuje, sad stavlja se u mozak i šta radi je sa veštačkom inteligencijom, taj čip koji ima, uči kako funkcioniše tvoj mozak i ti možeš da kontrolišeš kroz tvoj, ajde da kažem, Bluetooth ili Wi-Fi, kontrolišeš ekran koji imaš ispred sebe. Tako da ti kroz misli kontrolišeš ono što imaš. Ja stvarno verujem, i to je već moguće, već imaju da li 2 pacijenta ili pacijent koji to već kontroliše i dečko ima moje godine, ja mislim, i on kvadriplehiko, kako se ga... Kvadriplegija. Kvadriplegija se tako kaže na srpskom? Kvadriplegija. Da, znači ne pomera se, dečko je ovako, znači sedi i ima taj čip i on kroz svoje misli kontroliše ekran. Ideja kroz onaj Neuralink je da povezuje sve neurone koji su oštećene, da možeš da proradiš noge, ruke, da opustiš mišiće, nešto što u buduće čak njihov sad trenutni cilj je da oni ljudi koji su slepi, da to oporave kroz taj čip. To je fantastično što se sad dešava. Ja stvarno verujem da mi smo na ivici, ne mislim na 30 godina, mislim na 5 godina, ljudi, to je ništa da će doći ta promena. I ja se stvarno nadam da to i u Srbiji dođe što pre, da bude rešenje za nas i da olakša život svima vama. I na to, ja sam hteo da vas pitam, mislim, poslaću ja klip, kačit ću sad isto na ovom razgovoru da ljudi kapiraju šta pričam. Ja sam htio da vas pitam, koja je vaša
vizija kroz ovo udruženje? Šta vi očekujete da vidite u buduće? Kako bi voljeli da vidite vašu zemlju kroz sve ovo što radite? Šta očekujete u budućoj? Koja je vaša vizija kroz ovo? Da ljudi tretiraju vas i to. Ništa, da što pre dođe ta veštačka inteligencija. Dobro se našalimo. Pa znate šta, mislim, jednostavno, mi smo ušli u priču, znači jednostavno iz najboljih razloga, da kažem, da popravimo, znači jednostavno pomognemo tim ljudima. Nadamo se društvo da će imati više sluha prema osobama s invaliditetom. Ne znam šta recitite, to mislim, uopšte da ne neku viziju, teško je. Ja sam već spomenula neki dugoročni period, da jednostavno u nekom dugoročnom smislu mislim da očekujem društvo u kome će biti mnogo veći nivo tolerancije, međusobne tolerancije među ljudima. Da. Pod jedan. Pod broj dva, da bude društvo jednakosti, jednakih uvažavanja potreba svih ljudi, da jednostavno nema više nikakvih posebnih potreba. To da jednostavno uslovi života, odnosno neki uslovi koje država i društvo treba da obezbede, tipa pristupačnosti, mogućnosti zapošljavanja, mogućnosti jednakog obrazovanja, da to jednostavno doživi, da nema neke međusobne razlike i osnova za međusobno neuvažavanje, netoleranciju, mržnju, da se jednostavno to ukoreni među ljude kod nas, da bi mi živeli drugačije, dostojanstvenije, da kažem, što bi ja rekla, i da omladina umjesto orijentacije na mobilne telefone i te neke stvari koje jesu prestiv i neka neophodnost savremenog doba danas, a isto tako i neophodnost savremenog doba je i bavljenje sportom, i boravak u prirodi, i razgovaranje, jer šta će tebi mobilni telefon ako ti ne umeo da razgovara? Jasno, da. Mislim, prosto razgovor druga s drugom i licem u lice je nezamenljiv. A to, da se malo vratimo na neke vrednosti koje su nekada postojale, a da ih ukomponujemo sa modernim načinom dostignućima tehnologije i svega onoga što normalno sa napretkom i razvojem društva ide. Da, mi smo pričali, mislim, pre ovoga što sad snimamo i to sve, mi smo baš pričali smo to... Ne, u redu, nego, znate šta, ovo je, rekao sam, ovo je komplikovana, nije komplikovana, nego kompleksna tema koju malo broj ljudi dira i otvoreno priča i na to deli na društvene mreže ili na internetu i ja mislim da prvi korak da bi se napravila promena to je ovo. Upravo ovo što radimo, pričamo, delimo znanje i to je to. To je prvi korak. Na to, ja sam samo htio da kažem, to je vaša vizija. Koja bi bila, ti si ovde, ajde da kažem, vodič, terapeut, ti šta bi voljela da vidiš kroz ovu promenu? Koja je tvoja vizija kroz ovo društvo? Šta imaš u glavi, kako bi ti voljela da to ispadne? Naravno, ovo je idealizam, ali nešto možemo da... Ajde da pričamo o nekom kratkoročnom planu, bi voljela da se stvori senzibilitet ili neko da se zainteresuje da se napravi projekat wellnessa ovde, da se napravi taj, ja bi to rekla, projekat pilot, odnosno prvi projekat tako nečega i da se shvati velika potreba takvog nekog centra
i da po mojoj viziji da se to proširi na svet, iskreno, jer mislim da u svakoj zemlji bi Na svet, misliš na svet kao internacionalni? Ja smatram da ako se napravi jedan dobar projekat wellnessa u tom smislu i vidi se velika potreba ljudi i taj feedback koji se dobija, da isto tako to treba da zaživi i u drugim delovima Srbije, znači kroz možda upravo društva multiple skleroze, pa nek su tu dobrodošli i druge kategorije. Znači to bi bio neki moj kratkoročni deo. Zašto? Zato što iz toga izlazi mnogo stvari. Znači tu izlazi mnogo programa. Ujedno, kroz taj program može da se pravi jedan dobar edukativni program stanovništva na svu ovu temu koju smo pričali, pa i da se zađe do škola i da se priča na tu temu i mislim da bi mnoge škole otvorile vrata da se naprave radionice takvog tipa. Naravno, sve to treba isfinansirati, malo treba ubaciti i taj racio, a na svesnosti generalnoj ja se iskreno nadam da čitav preokret koji sad doživljavamo, znači čitava transformacija koja trenutno sad postoji, znači mi se bukvalno nalazimo u jednoj tranziciji, da kažem, civilizacije. Znači mi se ne nalazimo u transformaciji, ne znam, Srbija se transformiše, to nije tačno. Znači ceo svet sad pravi jednu generalnu transformaciju. Ja mislim da je bitno da to ispričaš zato što ljudi koji te slušaju sigurno nemaju pojma kako znaš to. Ti zato što si živjela u inostranstvu i plus si putovala oko zemlje, pa zbog toga primećaš to te promene. Dobro, znači generalno svet se menja samim tim dolaskom interneta, dolaskom upravo sad si pomenuo ulazak veštačke inteligencije je jedan preokret gde i osobe koje se bave time ne znaju šta će se dešavati za 5 godina ili za 10, a kamoli mi koji se ne bavimo time, znači mi ne možemo da zamislimo. Ja jedino čemu se radujem da u svakom segmentu nauke, pa sad da ubacimo medicine, mora da napravi jedan veliki preokret, jer samim tim sve se menja, pa će se menjati i to. Tako da i jedna velika stvar koja me stvarno raduje, u posljednjih 5 do 10 godina vrlo često slušam različite psihijatre, psihoterapeute, naučnike, osobe. Meni je onako uvek bilo fan da malo slušam neke analize Cambridge, Harvarda, to mi je nekako uvek neka zanimacija i kod njih se sve više okreće u tema analiza nervnog sistema i primjena nervnog sistema na sve. Znači, da li je ekonomija, da li je medicina, da li je ovaj i onaj drugi segment, nije ni bitno, da li je poslovanje generalno, ali mi se jako dopada što su upravo na tako velikim i poznatim, da kažem poznatim institucijama uveli znanje funkcionisanja mozga i da ga analiziraju iz različitih perspektiva i da pričaju o promenama analize i uopšte funkcionisanja nervnog sistema. Ja to mislim da će se i u farmakologiji menjati stvari i da će se menjati, što kažu, aktivnosti nervnog sistema. Upravo ovo što si napomenuo, mislim da će biti neosporno veliki skok, a sa druge strane možda će davati mnogo drugih stvari i pomoći. Ne znam, svaki robot nekog tipa robota koji se sad isto priča mnogo o robotici, će moći isto da mnogim ljudima ovih kategorija pomogne u svakodnevnom životu. Znači da radimo praktične stvari. Znači ja sam bez obzira na profesiju i mama i žena sam i dosta provodim
jedan deo dobar, jedan deo svog života provedem u kuhinji, jel tako, Ceco? Znači, definitivno da tu dobiješ pomoć, a ja opet razmišljam o praktičnim stvarima, znači samim tako nekim praktičnim stvarima gde neka mašina može nešto da ti završi, nešto što se stalno ponavlja, opet je i to jedan veliki skok. Možda je banalan, ali je jako neophodan kada pričaš o svakodnevnom životu, jer osoba se znači ne troši na to, nego će možda koristiti svoje intelektualne sposobnosti na nešto možda mnogo korisnije. Tako da smatram da sav ovaj preokret transformacije na nivou sveta, kao i svaka transformacija, vuče mnogo pozitivnih stvari, bit će tu verovatno i nekih negativnih, ali ja volim da gledam, što kažu, život na jedan pozitivan način i da sve ovo što nam dolazi će davati malo veću i širu perspektivu. Mislim da u svim tim tumbanjima možemo svašta nešto da pohvatamo pa da iskreiramo nešto lepo. Naravno, ne odvajajući se od prirode, ne odvajajući se od ljudi, vraćati se na socijalizaciju, vraćati se na neke osnovne kategorije poštovanja drugog ljudskog stvorenja koje je ispred tebe, znači da ne pričam ličnosti. Zdrav razum, to je to. Nije toliko komplikovano objasniti. Ali to sve što kažeš, ja mislim da to je gledati čašu polupunu, a ne polupraznu. Zato što mnogo gledamo polupraznu, ali kao ne, pola je puna. I to je još bolje nego pola prazna. I ja sam samo hteo da vas pitam, to su još dva pitanja. Za one koji žele da pomažu, da pomognu osobama sa invaliditetom u svakodnevnom životu, da li ja kao otac imam sina koji prolazi kroz to ili prijatelj, imam prijatelja ili šta god, želim da mu pomognem. Koje praktične savete biste im dali da stvaraju pozitivnu promenu kroz njih? Zato što ja vidim to svaki dan, vidim roditelje, vidim te prijatelje, vidim da je uvek nekako je kroz sram i to sve i ne bi trebalo tako da bude. Ovako, s obzirom da ja imam cerebralnu paralizu, a radim u ovom udruženju, odnosno aktivista sam u ovom udruženju koja ima multiple skleroza, koja je sasvim drugačija dijagnoza u odnosu na... A takođe sam upoznata i sa mnogim drugim dijagnozama koje su specifične svaka za sebe. Ono što je bitno da svi mi, bez obzira sa kojom god da se dijagnozom suočavamo, moramo da budemo spremni da tražimo pomoć, da prihvatimo tu dijagnozu. Znači, to podrazumeva možda jače podrške od strane psihologa i tima ljudi koji će možda sa celom porodicom raditi da bi se dijagnoza prihvatila. To je najbitnija stvar. A posle toga kreće prihvatanje terapija koje se nude i da počinjanje sa tim terapijama odmah. U svakom slučaju, kod svake dijagnoze nema potrebe da čekanjem i dvoumljenjem i nekim odlaganjem. Jer svaki dan nosi novi poremećaj. Kod cerebralne paralize konkretno u najranijem stadijumu razvoja deteta najlakše je postići napredak. Mislim, ostaju posljedice, ali možda na sve minimalnim zonama. Jer ako počnete odmah da radite kod bebe koje ste uočili da nema pravilno držanje glava, pa možda mogu da bude neki početnički simptom možda pojave cerebralne paralize, a možda i ne mora. Ako ga mi predupredimo, da kažem. Zato malo više, ljudi treba da budu malo više
otvoreni prema tim izazovima i da vide da današnje vreme nosi mali milion bolesti, dijagnoza različiti, možda će i biti sve više. Ako mi ne budemo spremni da ih prihvatimo i da se što pre suočavamo sa njima, onda ne možemo da napredujemo. A sve ove dodatne verbe koje i neke načine unapređenja, funkcionisanja su dodatak koji jednostavno mi sami možemo da pravimo prioritete. Da. Ali nekome će biti prioritetnije da se obrazuje, a nekome će da postigne fizičku pokretljivost. A i moj savjet je da ipak u tim prioritetima vode računa da jedno i drugo su i takako važno. Znači, da svi segmenti treba da budu dostupni. Da nikako, iako nam je možda prioritet ovo jedno, to je nama jednostavno osjećamo nama kao porodici, kao osobi, nam je to najvažnije prioritet i izabrali smo ga, a nikako da ne zanemarimo ove ostale elemente. Jer jednostavno mi smo kompleksno biće koje kompleksno funkcioniše. Vidimo, mnogo tom. Ne, u vašem slučaju, Dejane. Isto, Ceca je dobro rekla, znači, poenta je, znači, prihvatiti dijagnozu, znači, to je na prvom mjestu, a, znači, jednostavno, i uključiti se, znači, da kažem, udruženja, znači, konkretno ovdje naše teritorije, ali po cijeloj Srbiji, vezano pričam sad opet sa tačke moje dijagnoze multiple skleroze. Znači, po meni, sva udruženja koje postoje u cilju, znači, da svi ti oboleli, da im na neki način olakšaju, da kažem, na neki način život, da im daju prave informacije, konkretno savete, jednostavno, poenta je samo na pravi način prihvatiti dijagnozu i normalno živjeti sa tim, znači jednostavno nije lako, apsolutno normalno, sve osobe s invaliditetom, našto kod nas, da kažem, nažalost, dosta tih, i pričali smo malo prije u sklopu ovog razgovora, na dosta se problema nailazi, ali kažem, opet jednostavno živjeti sa tim i ima, kažem, udruženje, znači udruženje ima i ti koji daju podršku po pitanju, rekao sam, znači, savjetovališta, razne tu tribine, druženja, to bi, da kažem, neki način, voditi zdrav život normalno uz te terapije koje su, da kažem, sad zastupljene, normalno, znači, od velikog interesa, znači, za obolele multiple skleroze, znači, da redovno vežbaju i, znači, malo da se isto da se povede računa kroz ishranu i, znači, može da kvalitetno se živi. I za tebe šta bi ti dala kao, mislim ti si na kraju isto terapeut, tvoja perspektiva je drugačija, oni od tebe uče kako da idu dalje, ali ti u ovom slučaju ti si terapeut jedno, a drugo ti imaš isto iskustvo direktno sa drugim osobama, da li porodično, da li sa prijateljima, kao šta bi, koje, upravo to pitanje, kao koje praktične savete bi dali drugoj osobi koja sad sluša šta da radi u takvoj situaciji gde se nalazi. Zato što vidi, meni se isto dešavalo, ja se sećam, ja sam još bio u Meksiku i išao sam u školu i bio je jedan, to su bila braća i mislim da su bili isto godište, možda su bili blizanci, nisam siguran, a jedan od njih imao cerebralnu paralizu. Celo odeljenje je njega obožavalo, svi su kao, ajmo da se igramo, igrali su fudbal i oni su putovali, išli su na žurke i normalno. I ja sad analiziram, gledam kroz, mislim, kad sam to doživio, ja sam bio njegov prijatelj i ja se sećam i kažem sada kao, wow, to je najzdravije ponašanje koje možeš ikad uradiš za takvu osobu. Taj dečko i putuje i gleda i obožava fudbal, živi običan život, to je to, znaš, nema to što puno da se razmisli, ali
neki ljudi ne znaju kako da se ponašaju. Hvala Bogu, ja sam imao dobro iskustvo, ja sam to doživio, vidim da ne samo kao moje odeljenje, nego različite odeljenje iz različitih razreda su to prihvatili kao zdravo za gotovo. I oni kao normalno, i zezali se, znaš, kao momci se zezaju na isti način. Na isti nivo. Nema tu kao kategorije, sve je jednostavno. I ja sam hteo baš tebe, koji savjet bi ti dala za one koji sad prolaze ili prolaze kroz nešto tako slično? Ja ću da ispričam nešto. Dobro. Ti znaš da imam 2 braka iza sebe. I u momentu stvaranja jedne nove ljubavi, jednog novog koraka, vrlo delikatnog, u kome si ti učestvovao, ja sam se srela sa ćerkom iz prvog braka, znači mog sadašnjeg muža. Ona je tada bila mala devojčica od, pa ne mogu baš tačno da procenim, ali mislim da je imala nekih 8 godina, čini mi se 8-9 godina, tako. I desila se scena, znači ona je rođena sa mišićnom distrofijom i nas dve smo se našle u jednom momentu gde je ona polako, sam ja ulazila u život njenog tate. U stvari nije čak ni to planirano, bio jedan put gde smo se upoznavali svi i zadesilo se da smo se našli u jednom wellness sportskom centru gde se sve sa vodom. Klaudio je otišao da se spušta na neki tobogan. Ona je meni rekla, jao, hoću da se spuštam sa onim ogromnim sunđerima okruglim, kao donac, kako se to već zove u Srbiji. I kao, ajde idemo da se... krofne, mislim. Krofne, da se spušta. Ja kažem, dobro, Aurora, ajde idem sa tobom, popeli se mi, penji se. Meni se već vrti u glavi, ja gledam na sve strane da li će doći Klaudio. Znači, to je bilo moje prvo susretanje. Znači, sad ti mene pitaš šta bi ja savjetovala tako nekoj ličnosti. Znači, ja sam se tada borila sama sa sobom. Prolazila sam kroz jedan period gde sam pokušavala emotivno da sredim svoj lični, da kažem, krah, odnosno razvod. I osjećala sam se loše u tom periodu psihički. I penjem se sa jednom malom devojčicom, mnogo slatkom, ali ona vrlo specifično hoda. Ne može mnogo ni sa rukama da se bori i mene tera da se penjem u stepenice. I mi se sad penjamo, meni se vrti u glavi, ona je sa osmehom odavde do ovde, hi, ha, idemo da se spuštamo. Ja se razmišljam kako ću ja da se spustim, koje je crno spuštanje, znači, što ja ne smem, gde još a ona je onako mala, sitna, tanka. Ja se razmišljam, bože, znači meni je prošlo milion stvari kroz glavu, a ako ja sednem, pa ja nju pritisnem, pa ja sam zamislila milion scena i mi sad stojimo gore i ja sad čekam negde da ugledam Klaudija od ozgo, da li se pojavi, da mu kažem, penji se, molim te, znači njega nema. I ona ovako mene gleda, izanalizira i kaže, ovako stavi rukice i gleda me i kaže, jeli Jelena, ti tako velika, ništa ti ne fali, imaš strah da se spustiš, a vidi ja sva, još je uzela neki termin, da li kljakavo, šta, ne mogu da se setim i ja nemam uopšte strah da se spustim. Znači ona je meni tada dala životnu lekciju, znači udarila mi je 2 šamara, znači rečima paf, ja sam rekla, Aurora, daj tu krofnu, sedaj napred, spuštamo se. Znači, razbiti iluzije, odnosno kreiranja negativnih situacija, nego prihvatiti sve to kao
jednu kreaciju, dati sve od sebe, uživati u tom momentu sa takvom osobom, jer to ne znači da, i ona je to meni objasnila, ja ne vidim da meni nešto fali, ja vidim da vi vidite da vama nešto fali pošto me gledate tako. Znači, ta osoba je trenutno, Aurora je inače ima sad 24 godine, 24, snima, učestvuje u snimanju filmova, putuje, radi, živi u Španiji, trenutno se bori za ostvarivanje, odnosno dobila je vozačku dozvolu, ali se bori za svoja kola da se naprave. Neka donacija da bi Ona je organizovala donaciju da bi dobila svoja kola. To je jedan veliki borac. To je jedno prelepo stvorenje, mnogo pametno i ima svojih strahova, naravno, kao i svaki čovek, ali je veliki borac i mislim da isto tako mi treba da tu pristupimo, da budemo isto, da se ubacimo kao veliki borac, ali da gledamo na to sve mnogo opuštenije i da kreiramo zajedno. Mi moramo tu osobu prvo da pitamo, kako mogu ja sad da ti pomognem? Znači, šta ti ne možeš, pa da ja tu moram da uletim, kao neke osnovne, ne znam, ako si u kolicima, pa vozi kolica. Mislim, neke od tih praktičnih stvari do nekih malo kompleksnih stvari. Ako ja znam da malo preuredim taj stan, tu ima jedna velika oblast, radna terapija, ima taj arhitektonski deo gde može mnogo licima da se pomogne u svakodnevnom življenju, u apartmanu, odnosno u stanu da se pomogne. Znači ima tu jedna velika oblast. Znači, ja bi prvo u osnovnom radu rekla, gledate ih normalno i pitajte ih. Znači, to je jedna saradnja kao i sa svim ostalim ljudima, samo što, kako ne znamo dovoljno, otvoreno recite, ne znam. Znači, kako ja tu da pristupim i ono u čemu znate da ste dobri, primenite da olakšate ili usavršite i napravite nešto novo. Znači, to isto je, ali definitivno dati, što kažu, ono zrnce peska da se to unapredi. Ja mislim, mali zrnce peske, kao što smo odradili vežbe. Znači, to je mali projekat, to je minimalna stvar, ali meni je veliko zadovoljstvo da vidim osmeh, da vidim pokrenutu motivaciju. Znači, svaka osoba to može da uradi i kada se to skupi na gomili, onda je to veliki projekat. Ja mislim da ovo je fantastično, mislim, stvarno, slažem se s tobom, razumeš, to se apsolutno slažem i kažeš da na kraju krajeva bitno je prvo pitati osobu gde možemo da pomognemo i kad osoba nam odgovori, to je već pomoć, a ne ono što mi teramo, kao ne, ja ću da ti pomogam, kako pusti me da ja hoću, ja to sam. Da se samo nadovežem par reči za prvo, znači velika je stvar, znači prvenstveno porodica da prihvati osobu s invaliditetom, a zatim društvo, i na nijedan način ne treba prilaziti osobe sa sažaljenjem. Znači, nego jednostavno prići, kad vidite da ima neki problem, pitati na koji način mogu da vam pomogu. Znači, ne sa nekim žaljenjem, jer to stvarno, da kažem, to je samo osobe s invaliditetom, znači već odbojno, mislim. Da. Pa evo vidite, ja ću biti iskren, mi kad smo se upoznali, ja sam vam je rekao, znaš šta, ja ne znam ništa, znaš, kao ne znam ni šta je multipla skleroza, ne znam, mislim, cerebralna paraliza, imam iskustvo, ali kao ne znam, nisam ja učio, i rekao sam, ajde, sad ću da malo uradim taj domaći, da malo učim o čemu se radi, ne? I rekao sam, uradit ćemo ovaj program, ja ću dalje učiti kroz ovo što sad mi pitamo, ali to je prvi korak, to prihvatanje, ne znaš, dobro, sad ćemo ići i ja sam sad ovo da završimo, moje zadnje pitanje je, ako ljudi slušaju i žele da se kontaktiraju vama, to je za udruženje, gde mogu da se kontaktiraju, koje su društvene mreže, da li imate website, da li imate mail?
Evo konkretno, znači tačan naziv je MS Udruženje Kolubarskog okruga. Mail adresa je multipla.va@gmail.com. Imamo na društvenim mrežama na Facebooku i Instagramu MS Udruženje Kolubarskog okruga na Facebooku, tako isto i na Instagramu. To, da kažem konkretno, evo od skora smo i otvorili kanal na YouTube-u. U planu nam je da otvorimo i da otvorimo website, neki put imam blokadu. Website, tako, mislim, čisto iz kog razloga, znači jednostavno sve te naše aktivnosti koje smo radili, na neki način da prezentujemo, da kažem, javnosti, znači, mislim, jednostavno živimo u takvoj eri gde se preko društvenih mreža vidi sve, navodim primjer. Znači, jednostavno da na neki način prezentujemo ko smo, šta smo, koji je naš motiv, cilj i jednostavno, znači, eto, to bi bili ti neki kontakti naši, znači, za... Super. Ja mislim da to je najbitno, da se ljudi znaju kako da se kontaktiraju i da je jako bitan ovako dug sadržaj, da idemo na detalje, da se objasne, zato što na kraju krajeva ljudi se tako povezuju kroz priču. I mislim... Evo, konkretno, izvini, ovaj projekt dok je tekao, ja nemam neko iskustvo, ali preko Facebooka smo reklamirali, znači, stranicu, baš gde smo kačali objave, znači, sa ove radionica, znači, toliko smo mi dobili novih pratilaca stranice, da kažem kako to interakcija, znači, neko koje se kliknuo sviđa ili ostavio komentar, znači, konkretno naš taj autor Branko koji nam je i radio na tome, on jednostavno nije mogao poveriti da je toliko bilo znači, po jednoj objavi išlo po 500-600, tako da se svi mi čisto iznenadili, nemamo neko iskustvo u tom smislu, ali normalno sve nam je u cilju da kažem da idemo u tom pravcu, da se čisto da kažem nešto što je po meni pozitivno i treba ljudi da vide. Ono što, kad neko nešto pozitivno radi i u interesu osoba s invaliditetom, treba da se vidi to, jednostavno, neko će prepisati, kao i mi, što neke stvari prepišemo od drugi, neko će možda vidjeti, pa evo što ovi se bave, što mogli smo mi, mislim, to je po meni nešto, ono što je korisno, treba širiti tu. Da, pozitivna promena kroz primer, zato što kroz razgovor svi možemo da pričamo, ali primer to utiče na emocije, utiče na misli, utiče apsolutno sa sve. Ja mislim, samo sam hteo da kažem, ja se stvarno nadam da ovo može da se proširi u smislu ne samo kroz ovo digitalno, nego u smislu da vaš projekat se proširi, ja vam želim puno uspeha. Mislim da fantastično idete, ja mislim, video sam ovo danas što smo doživeli, bilo mi je, malo sam radio vežbe zajedno sa vama, a ja sam baš pričao Dejanu, Dejane, znaš šta, dok sam snimao, dok ste radili vežbe, ja sam osetio tenziju. I u momentu kad se promenili na meditaciju, znači upao sam totalno u zen modu da sam htio čak i da zaspim i držim kameru i hoću da kažem da samo što si u tom okruženju se osjeća ta promena i stvarno vam želim puno uspeha to i hvala vam što ste podelili vreme za ovo i ništa, nadam se da možemo se buduće naći za ovakav neki razgovor pa da vidimo kako vam ide sa... Uvijek smo na saradnji i prvenstveno imamo hvala na interesovanju i što ste odvojili vaše vreme da nas, da kažem, i da nas ispratite u našu aktivnost i konkretno normalno što ste utrošili ovo vreme za realizaciju ove, da kažem, emisije. Hvala vam još jednom. Hvala. Hvala vama. Hvala, i hvala Maci zato što sad nam napravila društvo. Ali bilo je dobro svo vreme. Nakon svega ovoga, mislim, prosto emocije ispivavaju, jer jednostavno ovako nešto i ovakav doživljaj svega i uopšte funkcionisanja i nas troje kao tim i ja i Jelena koja se znamo već duži niz godina i Dejan isto tako, a sad i tebe upoznati i s tobom postaviti ovakav kontakt i nešto je stvarno neki veliki doživljaj i to u svakom slučaju pozitivno.
Da, Pa, ja kažem, ajde s jedne strane, mislim, prenos svega ovoga je i baš to, da upoznaš neke prave ljude. tako je. Znači, iskrene i prave ljude i to stvarno čoveku sutra, i da kažem, nije sve materijalno. Evo, kad vi upoznate prave ljude, iskrene, koji hoće da pomognu, i to je stvarno velika stvar. Super, mislim da ovde je dobar kraj. Fantastic. Ajde. Hvala. Ćao, Hvala još hvala. jednom. Hvala.